Sa semaforom na raskrsnici ulica Voždove i Prvomajske, učenici dve škole osjećaće se bezbednije. Ja sam veoma zahvalna gradu i gradonačelniku na ovom projektu, jer godinama smo tražili semafore i evo konačno smo i dobili. Škole su u centru grada, frekvencija saobraćaja je velika, da se ne bi dešavale neke nemile situacije sa povredama učenika, ovo je baš pravo rešenje. Velika gužva za vreme odmora i pre i posle časova jeste nešto što mislim da će na ovaj način biti potpuno rešeno i da će učenici biti bezbedni. Zahvaljujem se zaista gradonačelniku, upravi za saobraćaj i neizmjerno su najpre zahvalni roditelji, pa to ovim putem i prenosim. Semafor će biti postavljen sledeće nedelje. Počinje da radi 15. marta, najpre u probnom režimu radi usklađivanja sa druga dva semafora u blizini. To je na neki način ispunjenje jednog dugogodišnjeg pritiska koji postoji neprekidno da povećamo bezbednost, pre svega vezano za našu decu koja su tokom svojih školskih odmora, dolazak, odlazak iz škole, zaista izloženi jednoj velikoj frekvenciji saobraćaja i mislim da je ovo dobar potez da u strategiji bezbednosti u saobraćaju moramo povlačiti ovakve poteze da bi i semaforima i drugim vrstama horizontalne i vertikalne signalizacije podigli bezbednost u saobraćaju. Naravno, uvek ostaje i lična svest i lično poznavanje propisa u saobraćaju, ali na nama je da uradimo ono što mi možemo da uradimo. Vrednost radova je oko 4 miliona dinara, a u planu je i postavljanje semafora na pešačkom prelazu kod tržnog centra Kalča, rekao je gradonačelnik.